za vaš portal želim da dam komentar sa utakmice Kolubara iz Lazarevca, Radnički iz Pirota, koja je odigrana u Lazarevcu. Da dam komentar za dva sporna detalja koje ste mi u video zapisu prosledili. Da počnemo od onog osnovnog vašeg pitanja. Da li je Radnički iz Pirota oštećen? Da, oštećen je. To kratko, decidirano i jasno tvrdim. Da onda pređemo na slučaj. Prvi slučaj je gde napadač ulazi u kazneni prostor i normalno sklanja se u desnu stranu, sklanja loptu da bi izbegao, da bi prošao vratara, da bi stekao prednost. Vratar kasni sa intervencijom i ruši napadača. U svim situacijama po pravilama fudbalske igre je to kazneni udarac. Sve to što se to uvek ne svira, uvek arbitri i sudije to jest imaju neko opravdanje da je vratar izbio loptu, da se desilo ovo i ono. Iako u ovoj situaciji ima nekog opravdanja i ima nekih argumenta za arbitra zašto nije svirao kazneni udarac i zašto nije dosudio prekša koji se unutar kaznog prostora, u drugoj situaciji gde napadač izvodi udarac direktno u vrata i to ne nešto previše snažno, po sredini vratiju sa jedno 23-4 metara od gola, odbrambeni igrač se nalazi unutar kaznenog prostora, širi ruke, sprečava putanju toj lopti, elegantno može da izbegne kontakt sa tom loptom, to je klasičan kazneni udarac. Posebno ima težinu jer se dešava posle one prve situacije gde sudije hteli ili ne hteli nose neku težinu prethodne situacije koja je u najmanju ruku neizvesna. Ali ništa čudno u našem futbalu. Posle svih ovih opomena koje su stigle od strane UEFA, mi tek tad reagujemo, a sada naš savez i naše, recimo, regionalni savez i u nižim stepenima savezi, niko ne reaguje na stravično velika nameštanja i režiranja rezultata u nižim stepenima, gde se angažuju sudije sa viših stepena, gde se beskrupulozno preti sudijama, gde sudije učestvuju i sve snage i u tome. Prvo, one koje ne žele da učestvuju, takvim su pritisima izloženi da moraju da pokleknu jer im je ugrožena sigurnost i njima i njihovoj porodici. Niko tim sudijama na tim nižeraznim utakmicama čak ne obezbeđuje ni sigurnost. A druga je stvar što jako mnogo angažuju se sudije sa viših stepena da bi režirale rezultat. Osvrnite se, pogledajte malo iza sebe, pogledajmo svi iza sebe. Ovo je strašno šta se dešava na nižim stepenima u našem fudbalu. Za više to imamo Evropu koja se potrudila da nam kaže da se to dešava kod nas, jer mi to iz našeg saveza ne vidimo, jer ne želimo da vidimo.